Što se tiče kanalizacije, znači, evo, ja sam rekao šta ćemo preduzeti na održavanju. Očekujemo, već su se javljali par puta i dolazili ljudi iz ministarstva odgovarajuće koji prati ovaj program KFE-a, očekujemo da se krene sa postrojenjem za pročišćavanje otpadnih voda. Davno smo već potpisali predugovor, čekalo se valjda da dve države, Srbije i Nemačka, potpisuju odgovarajuće ugovore i vidim da smo sada već krenuli sa popunjavanjem nekih upitnika, znači očekujemo izradu studije izvodljivosti i da se polako krene iz jednom projektom, realizacijom ovog projekta koji će biti jedan od najvećih u ovom delu Srbije, znači 10 miliona evra je vrednost tog postrojenja. Znam da niste bili jedno vreme zadovoljni dinamikom svih tih aktivnosti. Ja sad stičete utisak da to ide brže, jer to ipak, kako smo vi ja to nazvali, jedan istorijski iskorak kada je u pitanju grad kompletno. Naravno, evo, pomenuli smo monitoring sistem da mali broj vodovoda toga ima u Srbiji. Skoro da nema postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda na nivou države Srbije. Evropska unija to stavlja kao veliki problem. Znači, sve su to stvari koje sa stanovišta ekologije moramo da rešavamo u nekom narednom periodu. Ovde je ispala neka, čini mi se, zgodna prilika da dobijemo dobar deo sredstva kao donacije. Mi očekujemo, bar tako je do sad bilo, 95% donacije. Bićemo zadovoljni ako budemo neki procenat manje, ali makar tako nam je obećano. Znači, da dobijete 9,5 miliona eura donacije, mislim da je to fantastično i pokušat ćemo da rešimo neke probleme vezane za ekologiju, pre svega tuđim sredstvima, a ne da angažujemo novac naših poreznih. Nosilac tog projekta je ko je donator glavni? Opet je to priča s Nemačkom razvojnom bankom KfW, znači što se tiče investicija, naravno nosi od čitavog projekta javno preduzeće vodovod i kanalizacije. Ja sećam da ste vi i gradonačelnik Vasić potpisivali kod države jedan, šta je to bilo, da li predugovor ili ne znam šta, da smo se kvalifikovali u šest gradova koji su u planu da to dobiju. Je li tako? Upravo tako, konkurencija je bila malo... To je bilo pre, boga mi, godinu i po dve skoro. Da, upravo ste, nekde oko godinu i po dana, to je predugovor koji je potpisan, naravno i on ima, obavezuje sve strane potpisnice. Kao što vidite, nažalost to ne ide tako brzo, znači jednostavno te neke državne administracije ne znaju šta je to brzina i šta su naše želje. Ali svejedno, mislim da ćemo realizovati i taj projekat, znači predugovor je potpisan i očekujem da nekakvom ovakvom dinamikom ili redosledom događaja, kao što sam rekao, najpre mora da se uradi studija izvodljivosti, pa tek kasnije ide izrada projekta i raspisivanje tendera. Ali važno da je krenulo sad mnogo konkretnije u odnosu na dosadašnji period, je li tako? Upravo tako. Znači, ubrzali su sa zahtevima za razne upitnike, posete, to znači da se krenulo na neki način s tim poslom i kao što ste rekli, konkurencija je bila žestoka, možda 15-20 opština gradova bilo konkurencije, ostalo ih je šest, na svu sreću i Pirot je među njima. I nadam se da ćemo uspešno realizovati ovako veliki projekat. Kada govorimo o velikim projektima, ne bih samo da zabravim još jednu. Samo da kažemo lokacije, da podsjetimo gde je. Lokacije ispod nekadašnjeg ATP-a, autotransportnog preduzeća, znači postoje odgovarajuće opštinske odluke za parcelu koja je za te namene praktično rezervisana i to je možda bio i najveći problem, ali je rešen. Zemljište je naše, gradsko? Postupak rešavanja imovinskih odnosa će trajati, znači, narednih meseci. Gradsko zemljište ima i privatnih parcela, ali svakako odgovarajuće opštinske odluke oko otkupa će biti donete, tako da ćemo ući u taj proces. Neću da vas pitam kad bi to trebalo bude gotovo, pretpostavljam još ovoliko koliko smo čekali. Pa vrlo verovatno, kažem, da zavosti veliki projekti ne idu tako brzo.